ja želim da kažem da je naša inicijativa, dakle Dunavac Šodroš, tokom proteklih godinu i po dana zaista dobijala i dosta podrške. Jedna od najznačajnijih podrška je upravo došla iz Beograda od strane nove, da tako kažem, platforme koja okuplja opet niz velikog broja ekoloških organizacija i sa nama je danas ovde i Dragana Božinović, koja predvodi ovu platformu. Dragana, dobrodošla i izvoli da kažeš par reči. Dobar dan, Novi Sade! Dobar dan! Zdravo, živo, Novi Sade! Uzdravlju, Novi Sade! A možda može i drugačije. Da li bismo danas mogli da kažemo samo zložno? Da li bi to moglo da bude reč između nas? Samo zložno! Samo zložno, Novi Sade! Samo zložno! Samo zložno, tako je. Crni oblaci nisu više daleko. Huk opasnosti je došao vrlo blizu. Zemlja grca od naših ludosti. Mi smo danas došli ovde da pružimo podršku Novom Sadu, ali svuda se dešava isto. Naša platforma Zeleni talas je platforma onih koji su smatrali da svi u regionu treba da se ujedinimo, jer imamo iste probleme. Za ljude, za prirodu, za zakon. Ovaj most koji se nezakonito ovde gradi nije poenta u zaštićenim vrstama, nije poenta u tome koliko će biti hektara oduzeto. Poenta je u tome da se nije poštovao zakon, kao što se nije poštovao ni na Staroj planini, ni na svim drugim mestima. Svi smo potrebni. Svako ko želi da se uključi makar pola sata nedeljno je neophodan da bismo mogli složno da izvojemo ovu pobedu. Je li tako? Danijela. Podrška Dunavcu Šodrošu. Živeli! Samo složno! Hvala Tatjana puno.